Mogu li otvoriti? Je li to kaktus? Šta moram da radim? Lizati ga? Najgore. A ja ne radim ništa. A ja grizem. Ko počinje? Poli, hajde ti. Šta? Pa dobro, možda ipak nije bodljika. Jeste. Hajde, Poli, saberi se. Možeš ti to? Ne mogu. Wednesday, zašto ja? Zato. Okej, zapamtite moj jezik. Poslednji put ga vidite ovakvim. Kako boli? Jadna Poli. A baka ima ideju. Sad ću ti staviti flaster na jezik. Dođi ovamo. Pa, jel ti sad bolje? Odlično. Sad ja? Dobro, treba nešto da smislim. Tačno, mogu izvaditi sve iglice pre nego što zagrizem taj kaktus. Oho, to nije baš lako. Onda ću rešiti problem drugačije. Zapalit ću ga. Ne brinite, neće vas udariti struja ako niste kaktus. Pritiskam. O da, a mogu to gledati zauvek. Pogledajte, ovo je ćelavi kaktus. Njega već mogu da zagrizem. Kakav užas. Kaktus nije gori od mamine hrane. Da, može se jesti. Bako, probudi se. A ja ne spavam, ne. Treba skinuti poklopac. Je li to hrana za pse? Vreme za kartice? Poli, nije lepo varati. Wednesday, uzmi. Nemam ništa. A ja? A ližem. A ja? Grizem. Kakav užas. Ne želim jesti tu hranu, ne za pse, a ja sam čovek. Bako, ti si starija, tako da te puštam da budeš prva. Jao, pa dobro. Sad ću brzo uraditi to i zaboraviti. Taj miris je teško zaboraviti. Fuj. To je gore nego mačija hrana. Hej, prestanite da se smete, baki. Hajde da vidimo Poli. Bije. Okej, probat ću je. Jao, ne mogu. Kako smrdi? Bako, mogu li da ne jedem to? Ne možeš. Uzmi kašiku. Baš ti hvala. Misliš da će mi sa njom biti lakše? Okej, pokušat ću. Znate šta? Sviđa mi se. Jesam li dobro čula? Sviđa joj se? Da, mnogo. Sad ću namazati hranu na hleb i bit će još ukusnije. Super, zadovoljna sam. Bako, možeš li mi to svaki put da praviš za doručak? Dušo, imam samo mačju hranu. Wednesday, na tebe red da skineš poklopac. Fuj, šta je to? Wednesday, pa to je šarena torta. Tako je lepa. Kod mene? Ništa. Pa dobro. Ja moram zagristi ovu tortu. Odvratno. A ja da liznem? Super, to je bolje nego ništa. Dakle, ja počinjam. Poli, pratim te. Ne brini, samo ću da liznem. Obećavam. Prelepe. Poli, stani. Završavam. Još malo ovde. Gotovo, možeš jesti. Čak ni mačka ne bi jela posle tebe. Mislim da će ova torta lepše izgledati. Na tvom licu. Wednesday, jesi li poludela? Znaš šta? Probaj ti tortu. Kako se usuđuješ? Iznervirala si me. Eto ti. Šta? Eto i tebi? Devojke, prestanite. Ne mogu da gledam to. Počela mi je serija, tačno. Da vidimo. Poli, hoćeš ti da vidiš? Dobro. Jao, kakva lepota. Gledamo kartice. Baka grize. A ja ne radim ništa, to je tužno. A ja ližem, to nije loše, zadovoljna sam. Onda ja počinjem. Ne, ja ću. Sve ćeš pojesti i neću imati šta da ližem. Želim da poližem svaki sloj. Lepinja, sada paradajz.
To je to? Završila sam. Hoćeš nastaviti, bako? Jao, šta si uradila? Ne mogu. To izgleda gadno. Hoćete dozvoliti baki da ne jede to? Wednesday, Polly? Znači ne volite baku? Okej, probat ću samo malo. Strašno. Neću više. Šta je? Hoćeš taj hamburger? Izvoli. Rado ću pojesti ovaj hamburger. I dalje je ukusan. O, da. Oduševljena sam. Hvala, bako, što si mi dozvolila. Šta je ovdje? Mamice, je li to hobotnica? Nadam se da nije živa. Neću ni da je pipam. Kod mene ništa. Šta? Da je zagrizem? A ja moram da ližem? Strašno. Bako, hajde da igramo papir, kamen, makaze. Ko izgubi, počinje. To, pobedila sam. Hajde, liži svoju hobotnicu. Joj, kako odvratno. Tako je ligava. Kako da ližem? Tu je neka sluz. Gdje? Okej, sad ću uraditi to. Plašim se. O ne, moj jadni jezik. Šta je upravo doživeo? Bako, možeš da jedeš prijetno? Šta već? Ali još nisam spremna. U redu, bitno je delovati brzo. Kakav užas. Ne grize se. Hobotnica kao da je gumena. Napala me. Devojke, skinite to morsko čudovište sa mene. Sad ću ti pomoći. Bako, kako si? Je li sve u redu? Šta ti je sa licem? Šta je sa njim? O, ne. Wednesday je kriva za sve. To je moj kurir stigao. Odmah ću otvoriti. Ćao. Evo vaš novac. A ovo je za mene, jel da? Odlično, hvala. Sad ću vidjeti šta mi je donao. Wow, kakve ogromne daske. I teške su. Polako. Šta još ima? Jao, kako je čudna. Našla sam nešto. Ovo također liči na deo kreveta. I bušilica. Sad ću izaći iz kutije. I krenuti da pravim krevet. Super, imat ću najlepši krevet. A nije me uzalud tata učio da koristim alate. Ovo sam završila. Sada mogu staviti dušek. Još malo i gotovo. Ne može biti da ova seljanka imala bolju sobu od mene. Sad ću i ja naručiti sebi sobu iz snova. A evo mojih kurira i radnika. Dobar dan, evo vaš novac. Tamo je moja soba. Dobro je, sredite. Vidiš, Mari? Moja soba se sastavlja za par sekundi. Samo budite pažljivi sa mojim igračkama. Obožavam ih. Eto, završili smo. Sviđa mi se kako ste odradili, ali ovdje sigurno nedostaje mojih slika. Da, tako je bolje. Hvala vam puno. Doviđenja. A ja ću napraviti nešto bolje. U mojoj sobi je nekako prazno. Tačno, ima super ideju. Trebao mi ove šarene zavese i ovaj cool stolnjak me privlači. Super, sad ću napraviti lepe zavese za moju sobu. Odlično, moram nekako ukrasiti zidove. Uzet ću karton i makaze. Eto, dobila sam slatki kalup u obliku cveta. Uz njegovu pomoć mogu napraviti lepe šare po celoj sobi. Samo mi treba boja i četkica. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Nije tako teško. Pogledajte, odlično mi ide. Joj, preslatko. Baš mi se sviđa. Šta? Pa dobro, cvetići. Imam još jednu super ideju.
Od ovih štapića od sladoleda može se napraviti super polica za razne cool stvari. Odlično! Okačit ću je ovdje i staviti cvet, a ovdje će živjeti patkica. Super! Šta još ima ovdje? O, čarapa! Pa, mislim da je sveža. Dakle, moram da umotam čarape zajedno, ovako. Ne, tog nije dovoljno. Treba mi više čarapa. O, da, tako je mnogo bolje. Pogledajte kakav cool tepih sam napravila. Nečega definitivno nedostaje. Znam, imam još stolnjak. Napravit ću od njega viseću mrežu. O, divno. Super! Tako je mnogo bolje. Ej, ćao, Ema. Šta? Pa ona mene kopira. Zdravo, zdravo. Devojke, dođite kod mene u posjetu. O, evo ih. Idem da otvorim. Ćao, Rachel. Ćao, Jessica. Hajde, prođite. Ovo je moja nova soba. Da, znam da je prelepa. Hajde da zatvorimo zavese. Da nas moja siromašna cimerka ne gleda. Što? Zašto? Pa dobro, naći ću jačime da se zauzme bez vas. O, ovaj znak deluje korisno. Sad ću ga uzeti. Flašica kole, super. A šta je u smeću? Wow, još flaša, super. Dakle, moram staviti flaše kole ovako, a na njih saobraćajni znak. Odlično, to će biti moj sto. A gdje je moj meda? O, evo ga. Zdravo, prijatelju. Imam par slatkiša za tebe. Hajde da napravimo našu žurku. Šta? Zašto je ta seljanka još uvek srećna? Devojke, sad ćemo pustiti karaoke. Najglasnije. Što? Zašto tako glasno? O, znam šta da radim. Halo, moja cimerka je napravila preglasnu žurku ovdje. Odlično, dobro večer. Pođite za mnom. Evo ih. Sad ćemo sve rešiti. Devojke, šta radite ovdje? Ne smete slušati muziku tako kasno. To je prekršaj. Sad ću sve rešiti, ne brinite. O, ovo je već druga priča. Dajte mi to. Izvinite, ne mogu vam pomoći. Što? Kako to? Dobro, rešit ću ja sve sama. O, ideja. Imam balon. Sad ću ga naduvati i zakačiti za plafon. Moram privući Eminu ekipu kod mene, onda će biti malo tiše. Od ovoga ću napraviti disko kuglu. Imat ću najbolju žurku. Ostalo sve to zalepiti na balon. Odlično mi ide. O, da. A sa glasnom muzikom će se telefon i zvučnik izboriti. Hajde da se zabavljamo, Medo. Juhu! Šta se tamo dešava? Još jedna žurka? Ema, izvini, ali idemo kod tvoje komšinice. Zdravo, Mari. Došli smo kod tebe. Ostavile su mene i otišle kod neke seljanke. Kakav prelep manikir imam. Šta je ovo? A miš? A, majko mila. Mari, spasi me. Tamo je miš, otere ga. Šta, miš? O, ćao, kako si sladak? Ostavit ću te sebi. Baš mi je trebao kućni ljubimac da mi ne bude tako dosadno. Čak znam kako da ti napravim super kućicu od kartona. Sad ću iseći potrebne detalje. I dobit ću super kućicu. A mislim da ti trebaju još zavese na prozorima. I tablica sa imenom. Ti ćeš biti Miki. Ajde u kućicu, mali. Sad si moj najbolji prijatelj. O, preslatko. I meni treba kućni ljubimac. Halo? Da, čekam vas. O, evo mog novog prijatelja. Nema nikog.
Čudno. O, pogledajte ovu slatku kraljicu svih kuca. Ti ćeš biti Phoebe. Sad sam tvoj nova vlasnica. Odlično. Sad ću te očešljati da budeš lepa kao ja. I treba će ti još nekoliko ukrasa. Wow, izgledaš na $1.000.000. A evo i tvoje hrane. Jedi, mala moja. O, da li se Mikiju svidjela Phoebe? Mislim da je ovo 100% ljubav. Ne smemo im zabraniti da budu zajedno. Hej, stani, Phoebe. Ti nećeš ići kod tog glodara. Stani! Hej, Miki! Stani! Mom Mikiju se zaista svidjela tvoja Phoebe? Ovo je zabavno. Moram stići da ofarbam kuću. Bravo, Oliver! Odlično si obavio to. Upoznajte kiberpsa. Zove se Oliver. Moj najbolji drug i ljubimac. Kakvo je to kuće? Prvi put vidim. Druže, nemaš dlaka. Identifikacija objekata. Ispred mene pravi pas. Šta radi? Jao, greška. O ne, moj pas Oliver je pao. Druže, kako si? Ne reaguje, ne. Jack, daj da te pomazim. Šta je tamo? Opet je Denis mislio nešto? Moram staviti struju na ogradu da bi ovaj pas Jack nikad ne bi mogao da uđe u naše dvorište. Da, tako je. Izgleda da je između Dene i Phoebe sukob, a vlasnik kiberpsa protiv vlasnika pravog psa. Da vidimo kako će živjeti zajedno. Okačit ću na krov sunčanu bateriju. O ne, Oliver, hvala ti, obožavam te. Kako je lepo imati jakog kiberpsa. Koga treba napuniti? Da, sad se možeš puniti direktno na polju. To je tako cool. Sad će u dvorištu uvek biti energija. Moj vlasnik je najbolji. Također moram staviti satelitsku antenu da bi hvatala signal. Oliver, kako je tamo dole? Je li dobra slika? Ne, mutna je. Okreni još. Okej, sad ću. Kakva je sad slika? Savršena. Nikako ne mogu da otvorim vrata. Olivere, pomozi mi. Laserski vid je aktiviran. Oho, kako moćan zrak. Super. Hvala. Ovdje ću staviti druga vrata. Jača. Da, tako je mnogo bolje. Oho, šta je ovo? Neonska traka. Cool, daj mi to. Odlično, sad ću ukrasiti našu kuću. To će biti mnogo lepo. Wow, ekstra. A sad mi treba par tastatura za upravljanje. Oliver, hajde, pokaži kako se to radi. Wow, to je super. Naša kuća se tačno vidi iz svemira. Pa šta? To je veoma dosadno. Jack, šta si mi doneo? Kako slatko. To je tvoje čebe sa šapama. Šta ćemo napraviti od njega? Tačno. Hajde da ga stavimo na krov. Treba mi samo čebe i spajalica. Odlično. Baci kocku, Jackie. Šta dalje? Došla mi ideja. Hajde da ukrasimo zidovi kobasicom. To je moja omiljena kobasica. Daj. Ne, Jack. Nemoj jesti naši ukrasi. Samo sam probao. Dobro, sad ću sipati pesak ovdje. Tako je. Sve mora biti ravno. Odlično. Jack, pomozi mi da stavim pločice. Naravno, ovdje jedna pločica. I ovdje jedna. Phoebe, napravili smo tako lepu stazu ka našoj kući.
Da, sad je vreme za igranje. Jack, hvataj. Sad ću. Stranac. Tanjir, uhvatit ću ga. Kod mene, tu. O, Jack, svaka čast. Najbolji si pas. O, znaš šta? Došla mi ideja. A mogu ukrasiti krov ovim tanirom? Da, odlično. Mnogo mi se sviđa. Tako različite kuće, ali tako lepe. Da vidimo šta će biti dalje. Vlasniku, doneo sam hranu. O, hvala druže. Neću odbiti kokice. Wow, to je baš ukusno. Što? Prazno? Ali nisam se najeo. Oliver, donesi još, molim te. Pitam se šta radi Phoebe sa svojim psom. Okreći se, Jack. Hajde, okreći se. Bravo. Jao, zavrtelo mi se u glavi, ali učinit ću sve zbog slatkiša. Jack, hoćeš da se igraš sa lopticom? Hoćeš? Naravno da hoćeš. Doneo sam još kokica. Stop, primetio sam lopticu. Opasan objekat. Treba ga uništiti. Gotovo. Šta? To je bila loptica Jacka. Danny, tvoj robot je uništio našu loptu. Šta, ozbiljno? Nisam ništa video. Ma dajte. To je samo loptica. Oliver, gdje je moja hrana? O ne, Oliver se ispraznio. Moram ga spasiti. Hajmo unutra. O, evo prostirke za punjenje. Lezi ovdje i odmaraj se. A ja ću u međuvremenu srediti kućicu iznutra. Baš je prazno ovdje. Počet ću od mojih figurica. Odavno sam ih trebao rasporediti. Cool. A sad ću dodati osvetljenje. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Svaka mi čast. Znate šta? Treba što više svjetla. Okačet ću još i neonsko osvetljenje. Super ispalo. Ovdje ću staviti fotelju, a tu će biti igrača konzola. Konačno mogu da igram igrice. Ne vidimo šta je kod Phoebe i Jacka. Jack, sad ćemo i mi srediti kuću unutra. Hajde da stavimo tvoje nagrade na police. O, super! Ti si najbolji pas na svetu. Hoćeš nešto ukusno? Izvoli, dragi. To! Hrana! Obožavam to! Hvala, Phoebe! Kako si sladak, Jack! Ova medalja je za tebe. Zauzimaš prvo mesto za slatkoću. A sad ćemo ti napraviti mesto za odmor. Eto, ovdje možeš i da spavaš i da odmaraš. Kako ti se čini? Super! A ovdje ću okačiti kućicu sa tvojom hranom. Hrana će se sama sipati u činiju. A ovdje će biti ventilator. Hajde da ti sredimo nokte. Moraju biti lepi. Dakle, Danny, Phoebe i njihovi ljubimci imaju predivne kućice, jel da? Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. A hoću nešto čokoladno. Bit će urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promiješati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zaladiti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. Šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu.
I sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super! O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. Da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da, ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da, još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno.
Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, Pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje. Zatim dodati brašno. I valjda mleko. Kako je teška. Otvaram. Stavljam u mikrotalasnu svoj kolač. A sada čekam. Čekam. Gotovo. Otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa! Kako slatke mace! Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam! Ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. Da. Posut ću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Bako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno.
Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. O da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda moja. Jeste čuli? Oho, gde smo to mi? Ej, ovdje smo. Kako izaći odavde? Oho, ovdje je toliko brava. O ne, zaglavili smo se za uvek. Čekaj, tišina. Jao, mamice, šta je to? Konopci, sad ću povući. Oho, to je kiša od Skittles bombona. To me ne plaši, uvek sam spremna. Šta ona radi? Jao, obožavam Skittles. Jao, ove bombone izgledaju prelepo. Ej, što radiš? Dobro, spremna sam. Nadam se da će dobiti nešto slatko. Molim vas. O ne, fuj, odvratno. Joj, kako lepljivo. O ne, nešto mi se zaglavilo u kosi. O, to je ključ. Cool, hoćemo se zagrliti? Hajde, otvaraj brže. Sad ću. Super, prva brava je skinuta. Jao, šta je to? Novi izazov? Ti si prva Wednesday? Ne? Pa dobro, sad ću ja probati. O ne, fuj, kako gadno. Dobro, sad ja. Moje piće nije loše. Hej, marš odavde. O da, sviđa mi se. Hej, hoću ja nešto ukusno? Možda nisam dobro probala svoje piće? Probat ću ga ponovo. O ne, fuj, to je nemoguće. U redu, prema pravilima moram popiti sve do kraja. Mogu ja to? O, a evo ključa. Jupi, sad ćemo otvoriti drugu bravu. Jedva čekam. Gotovo. Ups, plašim se. Hej, šta radiš? Skloni se od mene. Dobro, dobro. Hajde, ti počinješ. Pa ne, hajde da se borimo prstima. Ko izgubi počinje. Idemo. Hajde, hajde. To, jupi. U redu. Šta je unutra? Oho, žele medvedić. Dobro, njega ću lako pojesti. Oho, to izgleda grozno. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. Jao, to je čokoladna kamera. Sad ću je probati. Ups, slučajno sam pritisla dugme. Oho, pretvorila je gumenog medveda u čokoladu. Wednesday, daj meni malo. Ne može. O, to je predobro. Oduševljena sam. Obožavam čokoladu. O, kakva dobra kamera. Možda tebe da slikam? Šalim se. Otvaram. Fuj, pileće noge, odvratno. Ne, neću ih jesti. Dobro, sad ću ih slikati. To već izgleda ukusno. Prijatno nam. O, da, baš mi se sviđa. Sad ću sve to pojesti. Jesi normalna? O, a evo ključa. Uspeli smo. Baci kocku. Hajde, brže da otvorimo bravu. Joj, to boli. Svaka čast, Wednesday. Najbolja si. Bam, nova runda. O, tu je novi sef. Pitam se šta je tamo? Ne brini, sad ću da vidim šta je unutra. Nešto žilavo. I ligavo. Fuj. Pa, šta je tamo? Nešto mnogo ukusno je, Nit. Stvarno? O ne, kakva ligava stvar. I zelene. Fuj, kao bal iz nosa. Juj, to je mnogo gadno. O, našla sam nešto. Koji su to brojevi? Aha, sve jasno.
To je šifra. Gotovo, otvoreno. Idemo dalje. Jao, ne vidim ništa. Gde sam? Polako, ovamo. Da, tako je bolje. Sada vidim sve. Opet tajna pića. Wednesday, ti si prva. Hajde, probaj svoje piće. Joj, to je baš ružno. Ali morat ću da popijem do kraja. Jaka sam, mogu ja to? To je to, završila sam. Jao, nije mi dobro. Ups, izvinjavam se, stvarno mi je žao. Možda će drugo piće biti ukusnije. Jeste, to liči na Coca-Colu. Znam šta da radim. Stavit ću 2 mentosa direktno u flašu. Hej, Enid, probudi se. Vreme je da probaš svoje piće. Jao, izvinjavam se. Da, sad ću probati. Nešto mi je u ustima. Zagrtnula sam se. To je ključ. Hej, Wednesday, gde ćeš? A ja? Zašto me nisi sačekala? Baš si bezobrazna. Dobro, otvaram. Gotovo. 3, 2, 1. Sljedeći izazov. Šta je tamo? Ne. Ja neću ići prva. Ne čujem ništa. U redu, mogu i sama. Na dodir je prilično dobro. Wow, to su crvi. Kakav užas! Živi crvi! Fuj! Skloni ih što dalje od mene! Kako strašno! Jao, kako smo nežni. Izgleda da sam osjetila karticu. Hej, a vidiš šta sam našla? Svaka čast, Wednesday! Jao, fuj! Hajmo brže da otvorimo bravu. Super! Ostala je još samo jedna brava. Oho, to još nismo vidjeli. Zanimljivo. Bu. Tako joj i treba. Kuc, ko je tamo? Jao, plašim se. Šta je tamo? Jao, mamice, kako strašno. Dobro, spremna sam. Ali moraš ti otvoriti. Dobro, sad ću. Wow, to su mehurići od sapunice. Kakva lepota. Super. Mrzim mehuriće. Hajde, sad ti otvaraj. Šta je tamo? O ne, šta je to? Odvratno. Ćao. Ćao, Enid. Kakav užas. Joj, dobro, sve u redu. Posljednji ključ. Da, uradili smo to. Super. Hajmo brže da skinemo posljednju bravu. Jedva čekam. Da, uradila sam to. Jupi, slobodni smo. Baci kocku, Wednesday. Svaka nam čast. Mi smo odličan tim. Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubašvabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se. To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna. Sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši, pa neke. A ja ću rado probati svoje divne bubašvadice. Da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nikoli jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe.
Sklonite to od mene! Plašim se! Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nikol, buba švaba ti je na glavi. Što? Reci da se šališ? Jao! Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto di! Ups. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow! Dobila sam kameru. Kako super! Julie, daj da te slikam. 8. I... Da, vidim te. Gotovo! Wow! Kako super! Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nikol, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna. Hajde, skidaj poklopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere, čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool, sad ću ga probati. To je prelepo, jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Hej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo! Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super! Oho! To je čarobna lampa. Vidi, Julie! Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Gde je Jean? Wow! Unutra su bombone! Cool! O, da! To je prelepo! Jako mi se sviđa. Nikol, hoćeš mi dati malo, molim te? Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje. Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gde je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gde je moja čokolada? Jesi me prevario? Jao, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno! Prava slatka kiša! Baš su ukusne! Što? Šteta što nemam više bombona.
Ne diraj moje bombone, moje su. Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi. O, čekajte. Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da. Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika. 2, 1 i otvaramo. Oh my god. O ne, mamice, nemam sreće. Šta? Opet paprika. Hajde, ti prva. Ne ti. Ne ti. Papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo. Uopšte neću da jedem to. Šta? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u stima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Jao, sad mi postaje hladno. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo super, hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno, nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. Mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gde ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Vidi, Nikol, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu. Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Želim ti sreću. Mamice. Čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam.
O, ne mogu. Idem ja.